A neko je ovde godinu radi u Bosni za to. Ja, a ja sam napravio sati, dosta, njeđe oko Boga mi 400. I da, kad sam tad vidio, jebote, onda, hej, da su mi rekli nemoj ni spavat, nemoj ni jest, ja bi ostao tada. Osladilo se, ali? Pa osladio se, nosite nešto, ne trebaš jest, imaš u sebi volju. Evo mene opet kod domaćina, porodice Muharemović iz Malešića sa nastavkom životne priče Mehe i Mihane. Ovoga puta nas je Meho vodio kroz veseo razgovor u svoje zgode i nezgode kako iz armije koje je služio kao momak, tako i posla u Sloveniji koji je poslije radio kao oženjen čovjek koji je morao svoju ženu i troje djece ostaviti u Bosni. Da je ponovno potvrdio kako ga sreća prati cijeli njegov život, moći ćete i sami zaključiti kroz ovaj živahni razgovor. U nastavku, nemojte zamjeriti na ponovljenoj minuti sa kraja razgovora prošle priče koja će nam poslužiti kao poveznica za ovu današnju. Isto tako, ostanite do kraja gdje vam donosim još par ljubavnih i očinskih pjesama koje je Meho pisao za svoje voljene dok je bio u daljini. Kad sam došao, Jarane, prijatelju, kad sam došao u Beograd, ovdale krenuo i došao u Beograd. I sad kad sam naišao u Beograd, ono, to je to rekao sa 60. je bilo. Ovdje su tek svjetla vođenja. Kad sam naišao, rekao, kući je mene ovdje, ja to nikad ne mogu izići. To, ja, svud i neboj, sve. Čitalo smo iz vlaka, gledam, mada sve na sve strane se, nema kraja. Rekao, kako sad, kući ja sad? To je bila tvoja iskrena reakcija. Pa šta ću, kad nisam nikud hodao. Nisi vidio to nikad? Nikad. Prvi put u Čiru sjeo. Prvi put. Išao sam na gore, obnoćili smo se u Kreki. Pa onda smo tudam otišli tu za Beograd preko Tuzle gore. Vratili se ono, ovo, Banovići, pruga. Brčko Banović. Kad sam tam došao, izutra sve fino. Meni je falila kila, pa su mi namjerili na tu, nisam imao kilaže, 50 kila, 51 tona. Na reputaciji? Ja. Ali kad sam dao ispirone, znaš, ovako kad sam se napao, kao ovaj širi nek dulji, podaj mu ga. Znači, zdrav sam, znaš. I tam sam otišao. Čini mi se, neću tu baš biti siguran, da sam tri mjeseca spavao među dva čovjeka. Takav smještaj bio? Pa nije takav smještaj, nisam imao kreveta, ali sam sreću imao prije one slamarice. Pa nema slame, valja je napravio, a je nikad ne bi mogao napraviti. A hoće, mora biti, ja bi oslužio praveći slamaricu. Ne mere. Ljudi naprave nekako. I to po 5-6 put, vrati ga, 100 put. A ja sam spavao među ta dva čovjeka. Moja jedna generacija, moja. Nikad nisam saznao, znao sam onda, nisam zapisao. On je ovdje s ove strane, njeđi bio od Brčkog ta. A jedan je bio... Ismet Hasanagić iz Priboj na Limu, Prijepolje. Njega se zapamtio. On je mi sreća bio prva u životu. Prva. I sa mnom razgovara, a za dva mjeseca treba ići jedan na centrali u štabu radi. On radi. I on treba ići kući, a on hoće mene da ga zamijenim. A ja nemam žive veze, zaboravio, nisam znao adresirati pisma, ono, nisam ni pismo kad sam pisao, pišem onako, nema veliko malo, samo piši. Jevi. Kaže, Meho, ja hoću tebe. Nemoj, reko, živio, ja sam seljak čovjek, ja sam samo gov se čuvao i goveda, nisam ništa drugo radio. Kaže, nemoj se sekirat, kad ujutro, tako je to trajale su to dan i noći. Kad oni mene predložio kapetanu, ujutro kapetan proziva nas na smotri i kaže,
ko bi išao na centralu radit ovo, na ove brojeve, znaš, 150 brojeva u štavu. Povezivat veze, da. A, veza, ja. Ja tebi po čitavoj Jugoslaviji da vodit vezu ko hoće, ko šta i tako. On je mene predložio i ovaj izutra kad je smotra se završila, kao momci, treba neko na centralu Hasanagića zamijeniti. Ko bi, jebi ga, ljudi, svi su sa nekakvim fakultetima, sa oni. Bilo je nas iz Srebrnika, par, mi smo bili ti baš tako, trojica bila. Bio je od mene jedan otel iz Gračanice, ali to sve bilo malo stolar, ovaj stolar bio, ja nisam ništa. I kaže, ko bi, ljudi znaju da je to dobro. Ja. Ljudi znaju da je dobro. Kaže, a ja šutim. A ovaj mi rekao da se javi. Ja šutim, strah me, ne smije. Kaže, kada svi junaci nikom ponikoša, moj meo u zemlju gledaše. Ja znam ja šta mi kaže. Šta ti misliš, Meho? Rekao, ništa ja ne mislim. Neću. Bil ti meni došao u kancelariju? Rekao, bi. To nisam strašljiv bio. Ali jebi ga bi, ali to ću ti mene gontam, ja ne znam, budala bit. Kaže, dođi mi u kancelariju. A ja odmah, aj tam, završim pravu kancelariju. Tam dođe smo, evo ti ovog. Tuk što je me predložio Hasanagića, kaže, Meho, kaže, tebe Hasanagić hoće na centralu, tamo na centralu ja. Pa rekao, džaba, što on hoće kad ja znam da nisam za to. Pa kako, kaže, mora nešto ćeš naučiti. Pa rekao, džaba mi je, otić pa ne naučiš, pa ga se vratim, onda će me ljudi zajebavati, jer trebam nekog ubiti. Ljudi su dosadni, bezobrazni. Ja ne bi bio nikom, ali će mene zajebavati. Ja ne mogu ostati živ. Tad je bio taj kapetan, hajde rekne, vrlo pametan, Crnogorac bio, Tomičić. Kaže, poslušaj ti, kaže, mene, ja sam Nagića, pa ti idi, kaže, a ja ću rije da si ti otišao kući na neku, pa ćeš biti mjesec dana, ja ću svaki treći dan doći, provjerit ću sa Nagićom kako idi. Ali ja sam Nagić svaki put kaže da je dobro, ja znam da nije dobro, jebote, više i stane. Ja govorim istinu. A ovaj kaže, ne, dobar Meho. Uje, šta to, ba ti, kaj dobar si ti. Ali evo da tebi kažem jednu o tu situaciju. Pa nisam naučio, ovdje smo kao djeca znali ono preko šibice govorit. Šibice dvije metnemo tamo nešto i ona, metnemo kanap. Pa ovako odemo kod moje štale i tam. Pa smo mi govorili o to nešto je bila neka vježba u to doba. Seljačka naša ovdje. Tamo kaže, ja tamo sjedim ovako za stolom. Zatim radnim stolom, eto ovako sjediš, ono je pri tebe ovako. I ti tu radiš ono kao što treba, nešto, dobar posao. A on ovako sjedi, tu smo spavali oba. Javi se, veli me, ima ona svećica, pali se i znaš da te neko zove. A ja pribacim onih ključi, veli, ja. A otud mene neko traži iz mog kruga tu. Ljudi, u stvari iz ambulante, tačno. Ja. Ne, i, hoće ambulantu u stvari. I meni, veli, daj mi ambulantu. O taj što treba ambulantu, tam nešto treba. A ja tri put ponavljam, baš
Ba, koga šta? A on sjedi ovako tam. Pa kaže, Meho, hoće ti ambulant, tu on sjedi ovako, a ja slušao se imam. On čuje tamo što sjedi on tamo bolje od tebe. Ja. Rekao, jel hoćete ambulantu, kaže ja. On meni meštini samo viče amblom, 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 ne znam ja. Odaj me, kaže. Ja, da, da, hoćete ka ja. Jebi ga, Meho, kaj, pusti se malo, nemoj tako, kaže. Dobar si ti, opet će on meni, dobar si ti, ali... Moraš se malo, pa jebi ga, kao ne znam. Jebi ga, brzo sam, on mene uze. Pa me brojeve, pa me račune, pa me otu... Gde voliki smo imali neki oni imenik. Za čitavu Jugoslaviju, ali mislim vojne te... ustanove. A Beograd čitav treba imat. Jest da je pod abacedom, lako je naći. Ali nije meni lako kad ja nemam prakse nikakve. Tako da sam postigao. On kući, a ja dobijem svoje jedini, svoje one generacije, dobijem dvoje, odmah postajem ovaj, gotovo ti direktor. Počneš upravljati s tim? Ja sad upravljam, niko meni nema ništa, idem kud hoću, radim što hoću, ostavim, nija radi, dvoje, da odmah imaju... Ali sam ih naučio. Koliko si dugo bio u vojsci? Po 2,5 godine. Tada? Tada je bilo, ono 45 samo dana sam bio. I čitavo vrijeme sam bio na toj centrali, to jedno dva mjeseca išli smo na neke vježbice. Tu Topčider, Zvezdara, tako. I tako sam doživio jedan lijep život, hoću da kažem pravo, Lodi ovo sam što da kažem. I sa srećom si kažem, cijeli srećom. Život se sreća traži. Čitav život, zapamti prijatelju. Evo mi smo u 70. udijelili se od oca i eto krenuli smo na ovaj plac. Nismo znali, ali ćemo mi dobiti ovu. Ja. Hodao sam po svijetu i mogu da ti kažem da ni zlaka na meni ne fali. Zaradio penziju. Ali od tu penziju sam zaradio za 20 godina. Od 30 do 50, znaš kako nam je bilo ovdje, pošto sam došao, nisam se ćeo vratiti. Kad sam se vratio, haj ti kaj me u kući dobit ćeš penziju. Gdje si zaradio penziju? U Ljubljani. Šta si radio? Ja sam bio željezokrivac. Dobro. U fabrici nekoj? Ha? U fabrici nekoj? Ne u fabrici, građevina. Građevina? Ja. I bio sam... otišao sam... Nisam znao svog oca tako rekući ni stožini, ni koca udariti u zem. Ozbiljno. Pa samo idi malo na sjeci drva, čuvaj oca i eto, do 30 godina tako mi bilo. Nisi znači neke stvari radio u mladosti, u djetinjstvu? Pa nisam ništa radio. Ozi. Faktički, eto, poljoprivredu kod oca, sa ocom i tako. A kad sam otišao tam u Ljubljano, ja sam završio kurs ovdje, na Šočkovcu. Da. Kurs. I dobili smo one ponude prije. Tamo za Hrvatsku, za Sloveniju. Iz Slovenije smo dobili iz selja odmah sve koliko će ti satnica biti, koliko će ti šta se. Odmah unaprijed. Unaprijed tu smo dobili. Ja sam krenuo, ja još jedan prijatelj moj. Krenuli smo, idemo sad proći preduzeća, sad je šansa lutat. A kad dođemo u... na mjesto gdje se treba raditi, treba prihvatiti posao. Treba slušati. Odmah zapet. Bome zapet. I sve i što no kao moraš. Pa prije svega nismo znali ni slovenski govoriti, ali kad ljudi znaju, kad oni znaju.
Nauči se ovde vremena. Lako se naučiš sve, samo ako hoćeš. I otišli smo tamo, jedan dan u Zagrebu, drugi u Rijeci, pa iz Rijeke u Ljubljanu, pa iz Ljubljane u Celju. Tu smo se obnoćili. Našao nas nekakvi, hajde opet iz Malešića jedan, neki zvani mrki. Ja i tu smo se obnoćili, sad, ujutru nas vode tamo jednom, pa me je posjetio taj čovjek, samo je bio malo stariji, bio je stariji, ovako malo ocrnkovi, a bio je stariji sekretar, ozbiljan čovjek. I kaže, pa vi ste došli prije. Rekao, što me to pitaš, što sam ja došao prije? Ja nisam mogao čekati, ja sam ostavio, rekao, troje djece i kod kuće, ženu nemaju, a ja sam, istina je, nisam lagao. Ostavio ženu, troje, rekao, djece, ja nemam više šta, čekat kod kuće, ja ništa, valja poslat neku paru. Nego ti meni rekao, posao, ako imaš, ja kao vi svi posao tražite, ako dođete, nećete raditi, znaš. Ima li to, rekao, dži, prijatelju? Da se mogu pare do... Ja sam došao, ja sam došao radi para, nisam radi posla, rekao došao. Ali ne tražim džaba. Ali sam svjestan da nema bez posla nema para. On gleda u me. Šta kaže ako bi ja tebe, kaže, poslao, ti ćeš da radi pare, a znam da ćeš pobjeći. E to su moje stvari. Je li to teško, hoće umrijet tu? Je li to opasno nešto? Ako je tako, meni ne treba taki posao. Ja sam krenuo da zaradim, da radim, da imam para i to je sve. Neka tako. Samo je kao prašina, a poslao nas je u Trbovlje na cimentaru. A tamo malo po danu i po noću pada iz neba odgor, ona dim, oni ide od... Cementari. Pa ja. I odgor pada kao kiša, oni prašići padati ovako po svem po dijelu. To ljudi su neki mana, kako bih ćeo rijet, dosadno i ko ne bi to tako. Meni to nije ništa falo. Kad smo tu došli i počeli raditi, odmah mi kaže, došli samo nas dva, prije došli nismo isto pošlo da se formira preduzeće tu, da se radi. Kaže, meni ovako govori ko ja s tobom. Pa ja hoću svašta govoriti, znaš. Ne imaš dlake na jeziku? Nema. Pa fataj me kako hoćeš. Kaže, ti ćeš biti kao grupovođa, rekao, Jarane, kome? Pitam te, kome ja trebam i grupovođa? Kaže, ljudima. A ko će meni biti grupovođa? Kaže, ja. A, mora tako. Ako je tako, onda malo mora, jer ja ću se s tobom dogovarati, ti ćeš meni pomagati, ako je već to. Ja. Zar ne, ja rekao, bolji od mene? Ja rekao, nikad nisam niđi radio, stvarno nisam, izvan poljoprivrede. Kad ti ćeš biti? Aj, počeli smo rade, bili smo tam. Bilo, vidi malo posao. Ali on kaže meni, ja nisam ni nacrta, ništa ono. On me povizne se nacrta, ko će biti, gde radi. Ja sam tu teke, na kursu teke za vijek gledao, ma gde nemam žive veze. Ali se nisi prepoj, nisi se predao. Nema, ne predajem se, ja sam dobio volju, jer ljudi fino govore. I kaže, 10 put mi dođi ako nešto ne znaš. Nemoj samo pogriješi. I tako. Ja sam to prihvatio, jebote, kad to meni poče, pa 70. godine. Pa nema, prvu sam plaću, otišao 20. I drugog, započeo radit maja, do prvog, to je njađi 9 dana bilo nekako. A
Kad nisam se naredio, znam koliko ovdje radi, ovdje radi u nas u Bosni, tu u Gračanci, ljudi radi, nisam ja radio. Mjesec? Mjesec 9000. 9000. 6, 7. Da, da, ja. znam te novčanice. Ja tamo od tog vremena. Ti za 10 dana? Od 9 dana 30.000. Tad sam zamislio, zajebaju me. Ja sam zamislio, pa ne mere tako rekao. Ili su šta pogriješili? Ili su pogriješili ili me zajebaju da vidi neću, a šta. Šutit ko veli. Nešto ko džak i ja. Rekao, kako, pokažu, evo ti si dobro, šta, šuti. Kako mogu ja, rekao, tako zaraditi. Drugi ćeš, kaže, put, kad bude mjesec viši. Pa koliko mogu, kako više? Gdje to mora biti više, jebote, u nas u Bosni treba raditi. Tri mjeseca za 30. Ma ja. I to opet bi dobro bilo, svakome. Kaže, onda mi poslovođa kaže, zvao me Mehota. Mehota, samo delo. Nemoj propuštat, samo radi. Ja sam stvarno i prihvatio, i trebao sam i prihvatio to. Hoćeš i u dani, hoćeš i u noći, ja samo hoću je. I postigao si ono što si... I ja. Kad bi drugi mjesec 130. Hiljada. Ti neki hiljada naš. Za čitav mjesec. Ja, sad ja čitam mjesec, ja sam ja napravio... A neko je ovdje godinu radi u Bosni za to. Ja, a ja sam napravio sati, dosta, neđe oko Boga mi 400. I da, kad sam tad vidio, jebote, onda, hej, da su mi rekli nemoj ni spavat, nemoj ni jest, ja bi ostao tada. Osladilo se, ovdje. Pa osladio se, nosite nešto, ne trebaš jest, imaš u sebi volju. Je li on ovako, Mihana Slatkorječevi, sa tobom, sa ženama? O, eto, taki je. Tepa on kako izgleda. Kako se rodio tepa, pa... Znači, zna tepat? Zna. Je li 56 godina braka zna tepat? Da, tepat još. Pa i danas. I dan danas. I dan danas. Pa, hoću da ti kažem, ovo ti mene pita za ženu, kako to ljubav. Mogu ti kazat samo nešto, hoćeš... prihvatiti kako ja imam svoje ljubavne milosti, razum. Ja u ljubavi sam se rodio. Ja od ljubavi živim i danas. Bilo s kijem. Prije govorili smo sa curama, danas sa ženom i uvijek sa ženom. Evo ću ti kazati, recimo ovako jednu, ako mogu jednu, da ti, može, što ne da ti prikažem jednu može, što ne ljubav. Kad je, recimo ona, hajde bila tu kod kuće, meni šalje pismo i kaže ovako. Dragi moj Miho, veli, evo, kaže, jako, kopala sam neki luk tu kod kuće, kaže, i okopala sam luk, kaže, postim, kaže, Meho. I našla sam, kaže, dva kruščića u tim lijama, pa ćeš nekad okalemit kad narastu. A umorna sam, veli, pa, ali ne mogu da ti ne napišem da se pisma slala, daš, nije bilo telefona. A i bolje je bilo. A ja malo dobijem pismo i sad ja kažem, evo ženo, razumio sam da sam dobio to pismo koje sam sve lijepo razumio, da si eto tako umorala. Pa reku, u ime, i kaže, Meho, postila sam dva dana za tebe Ramazana. Postim, kaže, postila sam dva dana Ramazana za tebe. Eto, rekao, draga ženice, dobio sam pismo koje sam sve lijepo razumio što mi pišeš ovo ono. Pa eto, rekao, u ime mene, Mehe, Boga i Islama,
Čestita ti Meho Bajram Ramazana, da sprovedeš ljepše nego u raju dušu, srce tople i zagrlja. Za te dane namučene i noći proplaćene u samoći što si bila, setit ću se dušu mila. Jednog dana kad ću doći, gledat ću ti ja pomoći. Prvo ću te moje janje milo poroditi malo da dođeš u krilo, da ti pričam što je nekad bilo. Pričat ću ti bome pričicu o sreći, tako da ćeš ti kod mene leći, ta će moje srce otkutavat, ti ćeš dušo sve o raju sanjat, a kad bude u zoricu bilo, ti ćeš vidit moja dušo mila da se zdragi u Đerdeku bila. To će biti onog dana kada budeš rekla sama, mili Meho, kad ćeš doći mome srcu ti pomoći. Meho će se postarati pa će svoje grožđe brati kada bude slatko zrelo i na mene nasmiješeno. Jer kad griznem, neću stati da ti dušo gleda mati. Hvala Saga. Jel to lična pjesma tvoja? Lično moja. Tekst i sve. Hoćeš još jednu da ti kažem što kad sam čerima, djeci. Samo da pitam Mihanu. Mihana, je on tebe ovako ovim pjesmama osvojio? Tako je bilo. Znači osvojio te pjesma? S pismama. S pismama i pjesmama. To je to. Boga mi Meho svaka čast. Gledaj sad ovo. Ako nisam dosadan. Pošta ću. Gledaj nešto. Ne, meni gospodin Meho nije bio dosadan, čak što više veoma je bio poučan i zanimljiv sagovornik. Ono što mi je falilo u ovom, kao i u prvom dijelu, a što ste vi, poštovani gledaoci, u međuvremenu tražili, jeste da je i Nena Mihana trebala dobiti više prostora. To sam i uradio prije nekoliko dana, tako da ćete uskoro moći sami vidjeti i čuti kakvo znanje, pamćenje i snagu ima Nena Mihana u našoj trećoj epizodi s ovim živahnim i zanimljivim bračnim parom iz Malešića. Hvala vam što nas pratite, gledate i podržavate. Ostanite uz nas i dalje za još mnogo, mnogo novih, dobrih i zanimljivih priča, drugačije ispričanih. Pismo reko pišem otud. Pismo reko pišem preko stare majke, ćeri moje slatke i nejake. Pismo pišem sve u ime moje i pozdravljam slatke ćeri svoje. To je istina po imenu. Ramzu, Semu i Malenu Minu, baš mi sada zato srce minu i sa vama reko vašu slatku nanu, moju, vašu majku, ali moju Mihanu. To vam otac ćeri slatku ljubav pruža, a i Mihani od voljenog muža. Da vas sreća u životu prati, da vas živi vaša slatka mati, a i otac Boga mi što je u tuđini, da vam dođe sretno domovini i da vidi slatke ćeri svoje i Mihanu, to su jadi moje. Eto to. Aferin. Ja. Svaka čast. Boje, kad si mi rekla, svi kaže govore istinu, a lašu. Ja. E, i ti meni reče, ja ću tebi objasniti, ja zabraj tebi. Ja. Kako je to? U čega je nastalo, eto, kaže, istina je, a kad vam, svi lažu. Kad se na kraju ovog prođe vrijeme, svi slagali. Prođe vrijeme. Znači, sve što je Meho rekao, ja. Je istina. Istina je. E, ako prođe, evo, vrijeme... Možda i... Onda...